Pre dve godine sam premijerno izveo predstavu na festivalu monodrame u Zmajnom dječjem igramo u Novom Sadu, jednako baš je bila dosta zapažena i onda su oni mi predložili da od toga, pošto je to bila, na tom festivalu učestvuju monodrame koje traju do 15 minuta i onda su mi oni predložili da to bude, eto, da napravim baš ono predstavu. Ja sam od toga napravio predstavu, predstava govori o zdravoj ishrani, o vitaminima na jedan vrlo neobičan način. Vrlo je duhovito, dosta je angažovana predstava, tako da i deca učestvuju i mislim, eto, igrao sam je do sad već nekih sigurno 20 puta i zaista sam oduševljen. Gostovali smo u Temišvaru, Bugojnu smo skoro bili, poslednji put Kotoru, po Hrvatskoj, tako da, eto, nismo imali priliku nikako da i odigramo u Šidu, zato što, eto, renovirala se i sala. Ali evo, ovo je zgodna prilika da u novoj sali, eto, deca uživaju u vitaminima i zdravoj hrani. Ovo je moj autorski rad, znači ja sam od prilike napisao tekst, izrežirao i odigrao sve, Aleksandra Kuđević je uradila scenografiju i tako da, eto, to je naš neki tim koji je tu radio i ja sam prezadovoljan, mislim da će predstava dugo živeti. Evo, već imamo 1. aprila na repertoaru Akademije 28 u Beogradu, i tako, redom igramo u Novom Sadu, tako da je isto jako dobro što sa tom predstavom onako rušimo te barijere profesionalnih scena i tako se nalazimo na profesionalnim scenama, što isto jako bitno. Pozivam sve građane da dođu, jer predstava nije samo za decu, nego je i za roditelje.